100% u pravu. Daj im ruku ko seci ako nije tako, eto, jebote, lepo. Da je nafta od dinosaurusa. Jeste. Bog te vidio. Od čega? Brate, ne znam od čega, ne može biti od dinosaurusa, si lud. Od dinosaurusa. Od čega je ugalj? Od drva koji su pre 1.000.000 godina pod zemljom. Nafta je od dinosaurusa kad je... Ajde, ovo je kurat, ja ovo pitam. Kada je mislim, pa jel može da ukucaš to, ajde. Mogu, brate. Šta da tražim, ljubite, brate? Poreklo nafte od dinosaurusa. Ajde, prvo nađi, ako možeš. I onda se smije poslije. Ajde, eto, evo ruku seci ovdje. I šta? Jel valja znam nešto? Polako.